malo je čuden. Samo je pa tvoj fej simpatičan. Vidim da je malo sej. Zdaj bih jaz njom malo fascinirao. Ko bi delo? Pa ti je to resno? Resno, kak satan. Jelko potegne. Tak 170, sem ga že pela. Ploščo. Štero ploščo? Angliško. Samo angliško? Samo. Cigare sam u svoje žene bijela. Mama, I sure hard to handle na jesara. Ne je! Ne je! Daj pijaciju za sve! Samo drži čvrsto, razumiješ?